deco, ajde, tri, četiri, sad. Pa može više da vrišti. Tri, četiri, sad. Nedaleko, nedaleko. Stigli smo do čarobnjakove kule. Thank you.
Morate vi spoliti. Ja vam samo mogu poželjeti da u vašoj karijeri, pa makar ona bila i planinarska, uvek budete i uporni i dosledni sebi i istrajni. A evo, planinarenje je baš takav sport koji vas upornosti i istrajnosti i uči. U svakom slučaju, nadam se da vam je današnji izlet prijao u Subotičku peščaru. Ovde ste u velikom broju, evo pokušat ću samo kratko da kažem da smo svi mi zahvalni svim onim donatorima i sponzorima koji su ovaj naš izlet pomogli. Hvala im. A vama svima čestitam na upornosti današnje. Želeo bih posebno da se zahvalim najmlađem učesniku današnje akcije koju je zajedno organizovala osnovna škola Miloš Crnjanski i Plejerski klub Spartak. Gde je mali Vasilije? Vasilije. Vasija. Vasilije, ovo je za tebe. Hvala. Đaci prvih razreda su se učili orijentaciju, prostoru i kretanju obeleženim stazama. Učeći kretanju u prostoru, oni su pronašli šafranjike, bili su veverice i mace i ja bih predstavnika grupe koja je tražila i našla tablu šafranjike pozvao da dođe ovde kod mene. Gde bi ona tabla? Gde je tabla šafranjike? Da vidimo šta se krije iza te table. Pa donesite je ovdje. Dođi. Čuvenom tragaču za izgubljenim blagom i njegovoj grupi koja je pronašla tablu piše šafranjike. Iza toga se krije nagrada. Izvoli i podeli to sa svojim drugarima. Svaka čast. A ponesi sa sobom i tablu. Pa će biti. Šafranjika je jedan svet koji raste u našoj peščari. Grupi koja je pronašla tablu na kojoj pišu, na kojoj piše veverice. Molim predstavnike grupe da dođe. Ajmo veverice! I vi ste bili uspešni u traganju. Bravo! Pronašli su tablu. Iza natpisa se krije skriveno blago. I svaka čast na orijentircima. Jedna grupa je pronašla verovatno tablu. Možda je pronašla tablu na kojoj piše Mace. Ako ima takve grupe. Bravo, pronašli. I oni su pronašli tablu. Prema tome. Drugi razredi su se bavili ekološkim temama čoveka i prirode. Pozivam predstavnika drugog razreda da dođe ovde kod mene. Drugi razred. Ajde, Jacom, ajde. Zdravo, Jacom!
Dacom, i Dacom. Eno ga. A treći razredi su učili nešto o boravku, prostoru, prirodi. Nadam se da su učili nešto o kućama u kojima žive planinari. Šatorom i kako se šator širi i čemu služi. Molim predstavnika jednog trećeg razreda, Milice. Ja sam ja drugi, ja sam ovdje. Cela smena osnovne škole Miloš Crnjanski, niži razredi, evo, proveli su jedan prelep dan u Subotičkoj peščari. Uživali su i učili mnoge interesantne, zanimljive veštine. Sa njima se upoznali. Siguran sam da im je ovo bilo od koristi. Pre svega, sada želim da se zahvalim svim onima koji su širokog srca i dobre volje pomogli ovu akciju Plejerskog kluba Spartak i osnovne škole Miloš Crnjanski. Hvala Gomeksu iz Zrenjanina, Univer Eksportu iz Subotice, koji su priredili i pripremili paketiće za vredne žake. Crveni krst iz Subotice obezbedio je manjerke za prenos ručka, pasulja i flaširanu vodu. Vila Viktorija je pripremila pasulj za sve nas. Naravno, dobar deo priprema i organizacija ove akcije sproveo je Plejerski klub Spartak. Hvala i našim prijateljima iz Odeljenja zaštite prirode javnog preduzeća Palić Ljubuš. Posebno se zahvaljujemo preduzetniku Miletu Rakiću koji nam je i ustupio ovaj prostor u kojem se družimo. Naravno, zahvaljujemo se i gradu Subotici koji je novčanim sredstvima pomogao ovu akciju. Svima onima, dakle, koji su ovo pomogli, još jednom veliko hvala. Ovo je uzbrojica za naše vojvođanske noge. Umorni su. Ajmo, stare bakice. Ona su, ja nisam. Teško raditi. Treba dvije kolakove. Ima.
Mahni. Lošina. Mahnite. Tako. Bravo, bravo. Mahni, mahni. Ti si najveći. Ja sam manje nego ti. Inače, ja sam tebo ne. Dobar dan, režiser. Dobar dan, dobar dan. Kako smo? Odlično, kotrljamo se. Gdje šta ima? Bravo. Ali pustit ćete poslije, jel tako? Bravo, svaka čast. Pred autobusom ćemo. To je reklama vode. Naravno. I leptira. To nije to kao meni. Pa da. I to je kraj ekipe. Veliki stomak. Jeste. Ne veliki, nego ogromni. Ovo su preko, pa li ove staze?